Rupe i ulegnuće na ulicama prestonice su svakodnevna pojava i gotovo da nema mesta gde auto ne može da vam prokliza ili upadne u krater. Ko je kriv za ovakvo stanje na putevima i koliko nam bageri, kamioni, građevinskim materijalom i rupe ugrožavaju i bezbednost u saobraćaju, ali i automobile? Ima li tome leka? To pitamo profesora doktora Milana Vujanića, profesora saobraćajnog fakulteta. On je ovde moj gost u studiju. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. I isto ćemo na ovu temu pričati sa Ljubišom Vukadinovićem iz Beograd puta, koji je sa našom Mašom ovog jutra u ulici Cara Nikolaja na Zvezdari, gde i automobili, ali i pešaci svakog dana idu i voze cik-cak. Vele slalom, kako god, Mašo. Dobro jutro. I pokaži nam, molim te, kako izgleda to... Drago, dobro jutro, baš tako. Ja se ovo... Kako, pokaži nam kako izgleda to mesto na kome se ti nalaziš, na koje su najviše pritužbi upravo građani imali. Baš tako, drago. Ja se ovog jutra nalazim u ulici Svetog Nikole na Zvezdari i kada smo kolima prošli ovom ulicom, pa iako ovako na oko deluje kao da je ovo jedna prilično sigurna ruta za vozače, osetila sam se kao da se vozim kaldrmom, jer ćemo vam sada i slikom pokazati da se ovde na putu nalaze i ulegnuća i mrežaste pukotine, kako nam i stručni ljudi kažu, obično ih zovemo oblik su krokodilske kože. I ovde se i tekako nalaze i krateri. Ja ću vam sada pokazati ono što jeste veći problem, što ovde prolazi i velika frekvencija i samih autobusa i na broju 65 i 74, a na dnevnom nivou pristigne između 20 i 30 žalbi upravo Beokom servisu na broj 0800 11 00 11, i to zadaje ozbiljne glavobolje i muke svim vozačima. Pa ja bih rekla da ne postoji vozač koji se makar jednom nije susreo sa krater na putu. I moram da napomenem da mali broj sugrađana i zna kakva je procedura kako bi ostvario svoje pravo na naknadu štete, a i oni koji poznaju se pitaju koliko je dugo potrebno da se sve završi, pa često i odustanu. Ono što je potrebno da znate, ukoliko se desi da dođe do neke saobraćajne nezgode, do materijalnog oštećenja vašeg vozila na putevima, pa čak i nematerijalnog, potrebno je odmah da se pozove Ministarstvo unutrašnjih poslova kako bi policija izašla na lice mesta, kako bi se izvršila uvid i sam zapisnik, a nakon toga to se prosleđuje nadležnom gradskom organu. Saznaćemo i koji je to organ i koliko na dnevnom nivou bude, pa reći ću, intervencije ekipa javnog komunalnog preduzeća Beograd put, kako bi se sva ova oštećenja, odnosno u što većem broju, sanirala. Ovog jutra, kako si ti drago predstavio, razgovaramo sa gospodinom Ljubišom Vukadinovićem ispred javnog komunalnog preduzeća Beograd put. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima vaše televizije. Ja bih voljela malo i da prošetamo i kako bismo slikom stavili upravo akcenat na ovaj problem. Hajde odmah da vidimo kada su stigle prijave i zahtevi da se saniraju ovi problemi u ulici Svetog Nikole i da li postoji neki odgovor. Sastavni deo svakog urbanog grada jeste putna infrastruktura koja je ogromna i naravno da može doći i do pojava udarnih rupa, što je očigledno. Upravo zbog toga se i preduzeće ponaša odgovorno. Na dnevnom nivou naše ekipe saniraju od 100 do 150 ovakvih oštećenja. Što se tiče konkretno ulice Svetog Nikole, ovde pojava udarnih rupa nema, sanirane su, međutim, ima druge vrste oštećenja u vidu ulegnuća, mrežastih pukotina, kao što ste rekli, koje mi nazivamo u vidu krokodilske kože. Ima objekata kišne kanalizacije koji nisu na u nivou kolovoza, znači treba da se izvrši regulacija istih. I kada će se izvršiti ta regulacija? Poslati su zahtevi vama, Beokom servisu. Da li je reagovala i gradska opština Zvezdara? Što se tiče ovakih ulica, ovog tipa oštećenja, nije samo Svetog Nikola, ima dosta takih ulica. Za sanaciju ovakih ulica potreban je nalog upravljača puta, odnosno javnog preduzeća Putevi Beograda. Konkretno za ulicu Svetog Nikola, ja sam juče kontaktirao predstavnike Puteva Beograda i dobili smo nalog i u toku iduće sedmice izvršit ćemo i regulaciju objekata i popravku svih ovih neravnina. Kakva je sama procedura? Rekli ste na dnevnom nivou bude između 100 i 150 zahteva, odnosno vaših intervencija na terenu kada zakrpite te rupe, potencijalne kratere ili slično. Kakav je plan, kažite nam, u kojim delovima grada dolazi do najvećih problema?
Pa, najvećih problema uglavnom je na kolovozima gde nije rađena rekonstrukcija u 20 pa i 30 godina. Površinski sloj asfalta je izgubio svoje vezivno svojstvo i dolazi do, usled zimskog onog ciklusa mrženja, otapanja, dolazi do pojava pukotine i usled saobraćajnog opterećenja dolazi do čupanja zrna i pojava samih rupa. Šta je potrebno neko ko se zadesi u određenom problemu, ko ošteti svoje vozilo, dođe do njihove povrede? Dakle, da li je to glava, ruka ili slično, znamo da su i to slučajevi o kojima smo govorili pre samog uključenja. Kome se javlja i koliko je potrebno vremena da se izađe na teren? Što se tiče nadoknade štete, zahtev za nadoknadu šteta usled oštećenja vozila od posledica udenih rupa podnosi se upravljaču puta javnom preduzeću Putevi Beograda. Uz zahtev za nadoknadu štete potreban je zapisnik policije sa mesta uviđaja i fotokopija zapisnika osiguravajuće kuće. Svu dalju proceduru možemo dobiti od javnog preduzeća Putevi Beograda. A kažite mi šta se dešava u situaciji da se ja nađem u nekoj nezgodi i problemu, pa čak i dođe do saobraćajne nezgode, do oštećenja mog vozila. I potrebno je da ja pozovem pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova i verujemo da je potreban i određen protok vremena da oni stignu na datu lokaciju. Da li to znači da ja moram ovaj deo ulice potpuno da, pa da kažemo, obustavim za saobraćaj kako bi sve bilo verodostojno i kako bi taj zapisnik bio verodostojan? Bez zapisnika znači nema nadok štete. I bilo koji saobraćaj koji nije uzrok oštećenja kolovoza, opet policijski zapisnik mora da postoji. Znači, morate stajati i sačekati. Mi ostavljamo na licu mesta i naravno pratit ćemo situaciju i naravno tu smo da dajemo odgovore na sva pitanja koje nam stignu iz studija. Drago, ja ću još jednom napomenuti da meni nije bilo teško da pronađem adekvatnu lokaciju sa kojoj ću vam se javiti kako bi vam pokazala sliku i priliku ozbiljnog problema naših sugrađana. Kako smo čuli, na dnevnom nivou pristigne između 20 i 30 zahteva za sanaciju šteta. Imali smo priliku da čujemo da će naredne nedelje nadležne ekipe izaći u ulicu Svetog Nikole u nadi da će se ovaj problem zaista rešiti. Jer pored toga što ste imali priliku da pogledate i ove pukotine i ulegnuća, drago mi je što je bio i veći protok vozila, pa ste videli koliko mora da se i prilagodi i smanji brzina i koliki su to problemi. Dobro, Mašo, ostaćeš tu još, da vidimo mi ko je odgovoran za to. Ko je prava adresa o ovom problemu o kojoj pričamo? Profesore, ko je kriv za ovako stanje na ulicama? Pa, vlasnik puta, odnosno u ovom slučaju je to grad. Kad govorimo o gradskim ulicama, kad govorimo van grada, onda je to javno preduzeće Putevi Srbije, odnosno lokalna uprava. Evo sad, znači, ova ulica na Zvezdari, Svetog Nikole. Ovo je na Zvezdari, odgovoran je grad i moram da vam kažem da... A ko je iz grada? Jer vi, kad smo hteli da radimo ovu temu, znate kako je to kad krenete sa tim gradskim službama, šetaju vas od jednog do drugog? Ko? Beograd put? Direkcija? Nema tu šetanja, vidite ovako. Grad stvarno posvećuje mnogo pažnje i ogroman deo gradskog budžeta ide na saobraćaj. Oko 35%. Znači, trećina svih para u Beogradu ide na saobraćaj. Na sve vidove, gradski prevoz, ulice, organizacija tramvaja, metro. Sad će da bude metro, pa će to biti još veći deo. Vidite, u gradu je odgovoran član gradske vlade izvršnog veća grada za saobraćaj. Uvek postoji osoba... Ko je danas to? Imenom i... Pravo da vam kažem, ne znam ko je u ovom trenutku. Kako ne znate vi iz te struke, kako ja da znam? Pa ja sam bio jedno vreme, ali 2003. 2005. Je li bilo ovih rupa kad ste vi bili? Pa jeste, ali je sistem. Znate, vi ne možete sprečiti da se rupa pojavi, ali možete brzo reagovati da je nema. Dobro. I sad, mi kad damo nekom da pravi neku ulicu ili da je asfaltira, on da ponudu, grad prihvati, plati, ali on mora da garantuje da će ta ulica biti odgovarajuća određen vremenski period. Posle toga se održava, u ovom slučaju sad imamo javno preduzeće Putevi Beograda koje je nadležno, a Beograd put koga narod najčešće proziva, on je izvršni organ. Znači, on samo radi to što mu kažu Putevi Beograda. Ako mu kaže asfaltira, ono da je asfaltira i ispostavi račun. Znači, nemojte da gledate... Či Beograd put je izvođač radova? Tako je. A nalog mu daje ko? Putevi Beograda. Javno preduzeće. Znači, kao što imate javno preduzeće gradski saobraćaj, tako imate i Puteve Beograda. Aha. Oni vode brigu. I sad da se razumemo, postoji obaveza
da se obiđe ceo grad svaki mesec dana. Znači, mora da snimi. E sad, ako se pojavi rupa umeđu vremenu, kako oni zovu udarna rupa, mada ja ne znam ni jednu rupu koja se pojavila za jedan dan. Znači, to prvo počne malo, pa vi raste. Ali ovako, mi sad imamo drugačiju situaciju nego pre 10-15 godina. U Beogradu se jako puno gradi. Gradi se i regularno, gradi se i na divlje, malo manje nego što, manje, ajte, nego što se radilo ranije. I sad, mi znamo kakve su beogradske ulice. Znamo da imamo nekoliko bulevara koji su široki, prometni, sređeni, da kažemo da mogu da istrpe težinu i taj teret koje nose kamioni puni cementa, šta već nose to građevinskog materijala, sve je to teško. I sad, jesu li brojne ulice beogradske predviđene da vi njima tokom dana 5-10 puta dolaze, odvoze kamioni koji su pod velikim teretom? To sve oštećuje. I u kako... Ajde, prvo mi na to odgovorite, pa ću da vas pitam. Dakle, da bi neko uopšte koristio kamion u Beogradu, on ne sme da uđe u Beograd, u gradsku zonu, ako nema posebnu dozvolu. I to je vrlo jasno postavljeno. Baš jedan od razloga je taj, a drugi je onaj koji trenutno vam nije pred očima. Vi hoćete mi kažete da sve ove zgrade što niču ko pečurke po Vračaru, po Dorćolu, Palilu, da svaki kamion ima dozvolu da uđe? Svaki kamion mora da ima dozvolu i to tačno određenu putanju kojom sme da ide. Znači, on mora, ne znači da ima. Pa, pitali ste me... A ko kontroliše? Koji je princip? A ko kontroliše? MUP, ukoliko bi zaustavio vozača teretnog vozila, koji nema nalog, odnosno dozvolu da se obraća tom saobraćajnicom, vrlo visoke su kazne za građevinsko preduzeće, odnosno imaoce tog vozila. Gradski sekretarijat za saobraćaj izdaje dozvole i svaki onaj koji ima nameru da gradi, zatvori ulicu, prepravlja, šta god hoćete, mora da da projekat toga što radi, način na koji će se to izvoditi i potrebno je, da kažem, resurse u smislu koji deo mreže će se koristiti, kojim vozilima, u koje vreme, da bi se sve to odvijelo na način koji je moguće. Jer Beograd, zamislite, samo da zatvorite jednu od važnijih ulica, vi ste u stvari napravili haos. Jeste, napravi se kolaps odmah. Znači, nije to haotično, nego onaj deo koji ste pitali je mnogo važniji. Ulice se prave za određeno opterećenje. Kad pustite teži saobraćaj, teže kamione, oni to više opterećuju i propada saobraćajnice. Zbog toga su i registracije vozila tih drugačije nego vašeg putničkog. I u vašem putničkom autu imate 1/3 otprilike koja ide za puteve. Koje puteve? Pa one koje koristite neplaćene. Za one koje plaćamo, to što plaćamo je zato da se održavaju i grade i drugi. A da li ikakvu obavezu imaju investitori, izvođači radova, ti građevinci koji grade po Beogradu po pitanju tih ulica? Imaju li ikakvu obavezu? Imaju obavezu da prijave rad i traže dozvolu da njihovo vozilo ide tim delom. Njima se te dozvole naplaćuju. Nemojte da mi se dobiju dozvolu, eto, tako neko tražio, a im mu dao dozvolu. Ne, on mora da plati. Pa je li to ide u one takse koje plaćate? Jesmo se sad razumeli, na osnovu tih para, predviđeno je da se opravljaju i održavaju ulice. Znači, ajde sad da polako čistimo teren na ovoj priči. Dakle, po tom pitanju, investitori, građevinci su završili svoj deo posla. Ako su sve uradili ovo što kažete, prijavili, platili, dobili dozvolu i u tim parama on je platio sva eventualna oštećenja na toj ulici. On je platio za korišćenje tog, da kažem, saobraćajnog elementa i podrazumeva se onaj komu daje dozvolu. On zna da njegovim prolaskom se troši ta saobraćajnica. Pa iz kojih para bismo održavali pute? Jasno. I odlično. I znači, on je te pare dao, te pare stoje u budžetu grada. Tako je. Tim parama se raspolaže, rekli ste malo pre, ako se ne varam, 1/3 ide upravo za ovo, o čemu mi pričamo danas. Ima posebna služba u Beograd putu, odnosno putevima Srbije,
putevima Beograda, koja kontroliše stanje putne mreže, a ono što građani ne znaju, to je ovo što smo sad imali priliku da vidimo od kolegice vaše koja je. Građani imaju telefon, mogu da jave, pojavila se rupa tu putevima Beograda ili sekretarijatu. Pa javljali građani, ali rupa i dalje stoji. Niste mi razumeli, ali ima dovoljno rupa da ne mogu na trenutno javljanje da zakrpe svaku rupu. Ja sam imao priliku ispred firme moje. Ja hoću sve vreme da vas pitam, jesmo li mogli na neki način da predupredimo da nema ovoliko rupa? Kako da ne? Gradi nam se Beograd, drago nam je zbog toga, ali jesmo li mogli da predupredimo? Jeste sigurni da biste to voleli? Možemo i to da rešimo, samo povećamo kapacitet. Naravno bi volio da mi nemaju ulice rupe. Ma nisam baš siguran da biste glasali za to. Mi možemo da pojačavamo kapacitete puteva Beograda, odnosno Beograd puta, da insistiramo da u vrlo kratkom roku, u roku od 3 dana oprave, tad moramo da imamo više mašina, više ljudi i više će da nas košta. Nisam siguran da li biste to platili. Ajde ovako sad. Gde je najveće gradilište u Beogradu trenutno? Beograd na vodi. Beograd na vodi i sad će da se pojavi metro, jel? Dobro. Jeste bili nedavno u Beogradu na vodi? Ne znam šta vam je nedavno. Pre par dana, 10 dana bio. Jeste li vidjeli neku rupu dole na ulici? Nisam. Pa ni ja. A što niste videli? Pa evo, pitam vas što. Pa ja ću vam objasniti. Kad sam ja bio čovjek koji se pita za to, ja sam sklopio ugovor sa onim ko mi nudi, tražio garantni rok, a ovo ovde je mlado. Znači, još je uvijek... Šta je mlado? Ko je mlado? Saobraćajnica. Mlada. Skoro rađena. Ove dole u Beogradu na vodi. Tako je. Da, ali njom špartaju i kamioni i svi živo nije oštećeno. Ali niste me razumeli. I tamo će se pojaviti rupe za 2 ili 3 godine. Znači, nema večnog puta. Ali put mora određeno, ova ulica koju smo malo pre videli, nije ona napravljena pre 6 meseci, pa evo pojavila se rupa. Na svakoj saobraćajnici koju se nakon izgradnje u vrlo kratkom roku, recimo u 1 godinu dana, pojave rupe, nije dobro izvedena. Vi imate pravo i tražit ćete od toga koji je gradio taj put i dobio pare za izvođenje da dođe i popravi to jer on to nije uradio kako treba. Na kraju, prilikom svakog posla, govorimo putevima, specifično. Samo o putevima pričamo, u ulicama. Postoji nadzorna služba. Znači, ovaj koji radi, svo vreme ga neko nadzire da li on radi u skladu sa pravilima igre. Jer kad vi stavite gornji završni sloj, vi ne možete da vidite šta je bilo dole. Dakle, dole je mogao da uradi loše. I ako se put ne uradi u svim segmentima dobro, onaj donji deo puta koji ne vidite propada, a tu se pojavljuje rupa. To što mi zovemo udarna rupa. Oprostite, kakav udar tu ima kad auto ide ravno preko njega? Jasno. Nema nikakav udar. Ne baca ga niko od ozma. Nego se javlja zato što polako se ulegne i onda udarom vozila se, javlja se više i više, a voda koja prolazi kroz kolovoz odnosi ili to dole nije nabijeno kako treba, pa onda ne može da nosi. Ima tu eroziju i sklanja se. Kažete mi, zašto su nemački polovni automobili izvanrednom stanju? Pa zbog puteva. Jeste sad razumeli? Apsolutno. On uopšte nema problem sa amortizerima jer se vozi po normalnom ravnom putu, bez rupa. Ali je kod njih to malo, da kažem, oštrije postavljeno, do duše iskuplja je registracija. Mogu da prave bolje putevi. Videli ste da je Nemačka ispresa. Uzeo sam primjer Nemačke, ali nema veze, bilo koja je evropska zemlja. I mi smo zainteresovani, ali to je jako skup objekat. I još nešto da naši građani, gledalci znaju. Kad biste prodali celu državu nekom, trećina od te vrednosti koju biste dobili se odnosi na vrednost puteva. Da znate koji je to resurs. Znači, nije to malo i baš je nedomaćinski da ga ne održavamo u onom stanju u kojem treba. Videli ste i autoput, Beograd, Niš, Pirot, tako. Jasno. Zašto je on ravan i dobro održavan? Prvo, kvalitetno urađen, drugo, kvalitetno održavan. I nije ni putarina mala. Pa ima odakle da se održava. Pa dobro. Hoću reći da i ove gradske ulice... Možda neko treba ljudima da lepo prikaže tu jasnu računicu. Ako platite umjesto 200, 400 dinara putarinu,
onda nećete menjati ležajeve na kolima na... Ja sad ne znam na koliko se menjaju. Čekaj, vi ste odlično razumeli. Hoćete da mi kažete da to drugi ne razumeju? Da. Pa znate šta, mi možemo da napravimo... Ne mislim, nadležni odlično razumeju, ali iz nekog razloga ta odluka luta. Ja koliko sam razumeo i video i radio u gradskoj vladi, oni se ponašaju u okviru onih sredstava koje imaju. Ali ne, ja sam hteo sad da upravo na ovo što ste sad rekli. Mislite da ljudi, građani, ne bi pristali da umesto 200 plate 400 neku putarinu ako znaju da će višestruko jeftinije proći sutra sa održavanjem svog automobila? To da ih ovako pitate ne znaju, a jedino kad im objasnite znaju. Pa nije im objašnjeno, to vam kažem. Pa hoćete da vam kažem, karta za javni prevoz, kažu ekonomska, nije ekonomska. Mi smo to stavili koliko narod može da plati, a iz gradskog budžeta dotiramo ogromne pare u javni prevoz da bi karta bila toliko. Jer kad bismo je stavili koliko košta stvarni prevoz po toj jednoj karti, on bi bio višestruko veći i to niko ne bi se vozio. A onda bismo imali drugi problem. Znači, grad u stvari uzme pare od građana kroz PDV, kroz... razna druga dotiranja i onda dotira javni prevoz da mu ta karta koju koristi... A koliko dotira otprilike, znate li? Pa... Koliko je karta autobuskim prevozom? Autobuska karta, ja sam se skoro vozio i platio sam 100 i nešto dinara za nekoliko stanica. A koliko bi realno trebala da bude? Pa pazite... Da ne dotira grad? Kad ne bi dotirao grad, pa karta autobusa bi vjerojatno koštala 200 dinara ili 250 dinara. Što kažete više od 100%? Pa vi ne plaćate za stanicu, nego plaćate kad uđete u autobus, vozili se do kraja ili dve stanice, isto vam je. Evo samo da pitamo Mašu sada. Mašo, tu si još uvek sa svojim sagovornikom, jesi? Ako su, a jesu, ovako stvari stoje, kao što kaže profesor, i da su putevi nešto najvrednije što imamo, da li tvoj sagovornik može da nam kaže... Posvećuje li se dovoljno pažnje tome i ako ne, iz kog razloga i koliko para odlazi uopšte na sanaciju ovih rupa? To ćemo odmah proveriti sa gospodinom Ljubišom Vukadinovićem ispred javnog komunalnog preduzeća Beograd Put, koliko se novca ulaže za sanaciju puteva i koliko se zapravo vodi računa na samim radovima. To znate najbolje vi koji ste zapravo izvođač radova i kroz razgovor iz studija smo još jednom rezimirali da je suštinski izvode radove, odnosno daju nalog iz javnog preduzeća Putevi Beograda dok vi izvodite radove, pa nam najbolje možete reći koliko se ulaže i koliko se radi na sanaciji. Pa u smislu ulaganja u putnu infrastrukturu, najbolje podatke će vam dati upravljač puta, preduzeće Putevi Beograda. A koliko vi možete da kažete koji ste na terenu sve vreme, koliko se radi, ajde da čujemo i koliko je ekipa na terenu? Pa mi radimo sa, što se tiče redovnog održavanja, znači ne uzimam asfalt i ekipe pripreme, novogradnje. Što se tiče ekipa redovnog održavanja, sa 13 ekipa radimo... u dnevno i imamo par ekipa u noćnoj smeni. A da li evo iz vaše perspektive možete da kažete da se dovoljno ulaže u sanaciju, u samu rekonstrukciju, pa čak i ulica, u održavanju puteva, jer ste vi ipak izvođač radova, koliko god je da pričamo o adresi koja dajete naloge, a to je još jednom javno preduzeće Putevi Beograda. Sa terena šta možete da kažete? Sa terena mogu da kažem, s obzirom na stanje ulica, da ipak nije dovoljno. Kako nam je stanje ulice, znači trebalo bi više da se ulože da bi ulice bile pristojnije. Šta to znači? Koliko bi to na dnevnom nivou bilo posla, a koliko je, ajde, trenutno da napravimo paralelu? To je opet stvarno upravljač puta. Znači, mi smo izvođač i svaki nalog koji dobijemo, mi odreagujemo i u roku završimo taj posao. Rekli ste da je to od 100 do 150 naloga bude na dnevnom nivou, odnosno vi izađete i sanirate. To je što se tiče udarnih rupa, znači od 100 do 150 tih oštećenja mi saniramo na dnevnom nivou. Hvala vam najlepše. Naravno, drago, ukoliko postoji još neko pitanje, mi smo i dalje u ulici Svetog Nikole. Napravili smo jednu lepu šetnju, ali isti prizor, ista slika nas je sačekala kada smo akcenat stavili na kolovoz i još jednom ćemo se odjaviti, kao što vidite, sa ovom mrežom pukotine, kako smo čuli obrika krokodilske kože u legnućima, pa evo za sam kraj, upravo kadar i na ulicu gde se nalazimo.
a isto tako možete da vidite i veliku frekvenciju i vozila i vozača trotineta, pa to dodatno predstavlja i veliki problem. Ne znamo da li ste ispratili. Drago! Sve smo videli, Mašo, hvala tebi i tvom sagovorniku i profesore. Preko 4000 ulica je u Beogradu, je li tako? 4000 kilometara ulica, ulične mreže Beograda. I svake godine se asfaltira bar 300 kilometara, a oko 100 kilometara dodajemo. Znači, to je negde oko 8% od ukupne te putne dužine, putne infrastrukture se asfaltira i napravi se... I, no, recimo neka ulica koja je bila, ali nije bila asfaltirana. Oko 2,5%, tako. E, dobro. Koliko sad sve ovo utiče na našu bezbednost? Koliko su ugroženi vozači? Koliko trpe automobili? Je li ima neka računica? Pa dve različite stvari pitate. Kad bi bilo da mi je bezbednost jedino važna, ja bi razrovao ulicu, stavio puno rupa. Onda bi narod vozio polako, ne bi bilo nezgodno. Ali, s druge strane, to ne odgovara onome što mi želimo, da možemo normalno da saobraćamo i krećemo se. Pa smo onda bezbednost, da kažem, stavili u drugi deo i napravimo dobre ulice, pa se trudimo da napravimo sistem takav da nam narod ne gine. Ali, ako me pitate koliko je dobro za automobile, svi mi što ne platimo na Ćupriji, platimo na mostu. Znači, ukoliko ne platimo dovoljno da putevi budu ovako dobri kao što imamo ove glavne saobraćajnice, platit ćemo to opravkom automobila i mnogo više će nas koštati na taj način. Znači, moj savjet je da se ulice sve održavaju, ali ujedno i da građani svojim telefonima jave Gradskom sekretarijatu za saobraćaj ili putevima Beograda, te telefone mogu naći na Google bez ikakvog problema, da jave da su primetili nešto na putu. I koliko se brzo reaguje? Pa odmah je to, da kažem, ušlo u bazu. A kad će doći na red da se opravi, ima neka hijerarhija. Prvo su putevi prvog reda, pa drugog, pa trećeg reda. Znači, one po značaju saobraćajnice, po tome se ide. Da. I imam još dva pitanja za kraj. Prvo pitanje je, kad ste pričali malo pre o tom asfaltu, ajde da uzmemo sad da i bez rupa asfalt se haba vremenom i da uzmemo da nam je ona idealan, dakle, da nije to da se škrtarilo, da ne kažem neki gori izraz na pravljenju u tim slojevima koji bi trebalo po standardu da budu tako i urađeni, da je sve kako treba, nakoliko vremenski se obnavlja taj asfalt? E pa, asfalt nisam video da ga obnavljaju ukoliko nema baš potrebu. Znate, znači mora da se vidi spolja na asfaltu, negde, moram da vam kažem, onaj materijal, kamenčiće koje stavljaju u asfalt i onda ga mešaju sa onim bitumenom, ti kamenčići, ukoliko su eruptivnog porekla, znači kamen onaj koji je nastao erupcijom vulkana, lava, ohlađena, on je vrlo čvrst i može dugo da traje. Ukoliko su krečinjačkog porekla, oni se vrlo brzo troše. I sad još ako ga pomešate, pa iz nekog razloga koristite jedan i drugi, pa se dogodi da na onom delu gde je krečak, on brže propadne. Vi u stvari mora da asfaltirate tu deonicu. I posljednje moje pitanje za vas je da su stupile 4. juna na snagu izmene o tehničkom pregledu vozila i kažu da će sada da se manje čeka, ali i da će kada se vozilo vrati kao tehnički neispravno imati više vremena da taj kvar otklone, da ga dovedu u red sa 3 na 7 dana. Šta menjaju ta 4 dana? I može li neispravno vozilo da se dovede u red za 4 dana? Pa evo vam primjer radi zašto je to bitno. Recimo da vam je neispravno rikverc svetlo. Pošto mora da radi, oni će vas vratiti, ne radi vam. Svetlo za vožnju unazad. Dobro, to može za 4 dana. Vi to vrlo lako možda odete kod automehaničara da otklonite. To može, da. Jeste. E sad, ako vam je neispravno kočnice zbog toga što mora promeniti pločiće, vi sad morate da nađete pločice da kupite, pa onda odete kod majstora pa zakažete, pa vam onda on to promeni, sve to može za kratko. Ali ako vi to treba da uradite i to sve da ukalkulišete u 3 dana,
i još imate svoje neke privatne probleme, onda ste u problemu. Kad imate 7 dana, ta promjena sa 3 na 7 je epohalno u korist naroda da lakše može da rasporedi, nađe i popravi svoj auto. Recimo, zamislite da vam je stavljena primjedba da vam je zarđalo neki deo pa da morate to i da ofarbate. Treba da nađete farbu, farbara, zakažete da vam to odradi, da se osuši farba i da dođete ponovno tehnički. Jer mislite da to lako možete da uradite za 3 dana? Pa naravno. Normalno da ne. A ovo što će moći... Pa šta smo onda dobili? Šta je svrha ova? Dobili smo da oni koji... Koji imaju te sitne korekcije mogu... Koji imaju te sitne korekcije, lagano mogu da ih urade. Ali realno, vama ako ne radi rikver svetlo, vi mene ne možete ubiti njime. Ne ugrožavate me toliko. Ako imate problem sa kočnicama ili neki drugi kvar, pretnja ste po sve nas. Pa nije vam loš rezon. Doduše, evo, možemo i ovako. Ako vam je oštećena farba na nekom delu automobila, kakve to veze ima? Hoćete nekog ubiti time? Nećete, ali ne možete proći. Pa to vas pitao, mi nije logično. Pa tehnički pregled je takav da vozilo mora da ostvaruje karakteristike koje je kao imalo kad je proizvedeno. I sad nećete, ne možete ga ni šarati, znate, da uzmete vi pa da išarate sprem. Mora boja da bude odgovarajuće saobraćeno i dozvoljno. Hoću da vam kažem da tehnički pregled nije samo ono što može ugroziti tuđi život ili vaš. Jasno je meni da je sve, ali kada smo, nije mi jasno zašto se radi na takav način i zašto je toliko vremena. Evo daću vam veći problem. Zašto ne možete da registrujete auto koji nema prskalice? Na farovima imate ksenonske sijalice. Pa to opet može na neki način da vas ugrozi. Kako? Pa lepo, nećete... Ako nisu vam čista, obrisana ta... Pa čekajte, ksenonska sijalica jača od obične. Jesu. Ako za običnu ne moram da imam prskalicu, a baca manje svetla, što moram za ksenon? Ste razmišljali? Nelogično. Ima nekih... Ima mnogo nelogičnosti. Evo, vi ste meni ukazali na jednu, ja vama na drugu, ali... Pa se to na brzinu donelo? Se na brzinu radilo? Ne, nije, nego... Ima neka obrazloženja koja nisu data građanima ovo za ksenone, da budem iskren, nisam razumeo. Nije ni stručnjacima, jel? Pa recimo, nisam razumeo, ali dobro, verovatno ima neko svoje jako obrazloženje. Da, mnogo vam hvala što ste bili gosti. Hvala i vama.